Nadam se da se čujemo i vidimo. Pozdrav svima, ja sam Marko, ko me ne zna, jel? I teo sam da vam malo predstavim trenutna dešavanja po pitanju replike računara Tim 011. Dakle, Tim 011 je, kao što neki znaju, neki ne znaju, domaći računar koji se koristio s kraja 80-ih u školama, ja mislim, prvenstveno srednjim školama, za potrebe nastave iz programiranja. Računar je baziran na Z80 kompatibilnom procesoru koji je imao dosta zanimljive mogućnosti. 256 GB RAM-a, dosta visoku grafičku rezoluciju, 512x256 piksela, ali u 4, to jest 3 boje. I tako. Ovde na stolu imamo prethodnu verziju replike Porsche Tim 011, koja je, da bi se došlo do neke funkcionalnosti, morala da bude prepravljana, dorađivana, dodavane razne počice, kao što je video fix modul, pošto slika to jest video signal koji generiše računar uopšte nije po standardu, nego je napravljeno onako da bi monitoru koji je bio ugrađen u kući računara odgovarao. Tastatura je serijski port koja se napaja na 12 V, pa sad ko nema tastaturu, mi smo morali da napravimo jedan konverter sa Arduinom. I rađeno je još dosta sitnih dorada na ploči. Ja sad bukvalno ne mogu svega da se setim odjednom. Valjda ću se setiti kad stavim novu ploču. Ispred sebe imamo urađen interfejs za compact flash kartice. Doradili smo malo boot ROM da bi detektovao da li postoji kartica, ako postoji da digne sa nje, ako ne postoji da digne sa flopija. Napravili smo, već je postojala, napravili smo novu verziju zvučne kartice. Čak smo napravili i SCSI interfejs sa integrisanim Blue SCSI emulatorom i SCSI kontrolerom. Funkcioniše, ali nije baš najbolje, tako da za sada ništa o tome. Sad sve ovo tu što vidite, stigla je nova revizija Porsche. Sad da ja ovo sklonim, a da ubacim novu ploču. Ovo je malo crna. Malo fancy, revizija Porsche 1.3. Šta smo sve uradili na njoj? Uradili smo svašta. Dakle, prvo i najvažnije. Ploča sada ima standardni kompozitni izlaz na činč. Znači, crno-beli color monitor, bilo šta uključiš, radi. Umesto jednog ovde TTL čipa stavili smo jedan GAL, programabilnu logiku, koja generiše kompletan sinhro signal, horizontalni, vertikalni, kompozitni sinhro signal i generiše uopšteno video signal za kompozitni izlaz. Naravno, ostali su konektori stari za napajanje, ovo je originalni konektor kakav je bio na Timu, ovaj konektor smo dodali zato što ovaj baš nije po standardu, to jest jeste po USU, ali više nema da se nabavi. Zamenili smo ovde 2 konvertera nivoa, tako da smo dobili to da ploča može da funkcioniše na samo 5 V. Naravno, ako se ne koristi originalna tastatura koja radi na 12. Ako se koristi na originalna tastatura, onda naravno mora se na konektoru dati i 5 i 12 V, ali onaj napon od -12 otpada.
Dalje, stavili smo dva kvarc oscilatora umjesto redovnih kristala koji su bili neki onako uzrok nestabilnosti samog računara. Promenjeni su RAM čipovi, stavljena su samo 2 četvorobitna RAM čipa umjesto 8 jednobitnih. Dakle, pomenuo sam da su konverteri nivoa stavljeni MAX 232 koji zahtevaju samo 5 volti napajanja. I što se znači, ima tu još dorada raznih, samo da vam pokažem. Znači, imamo gomile džampera dodatnih, koji neki jesu, neki nisu postojali. Svi ti džamperi se koriste za različite konfiguracije. I ono što smo uradili, a sad namjerno govorimo u množini, objasnit ću zašto. Znači, postoji legenda šta koji džamper radi. Na zadnjoj strani ploče. Zašto govorim mi? Projekat je veoma internacionalne prirode. U projekat kloniranja Team 011 na inicijativu dragog retro kolege Zoltana uključili su se Rob Taylor i Jan Kudlip, obojica iz Engleske, iz takozvanog Board Folk tima. Board Folk tim je tim koji se bavi kloniranjem retro računara. I Board Folk tim je odradio do sada puno kopija računara. Urađen je, na primjer, kopije Amiginih ploča. Znači, Rob Taylor je inače poznat po onim, nije Reamiga, nego, ne mogu sad da se setim, no dobro. Onda su urađene, sad moram da se podštapam malo sa internetom, a objasnit ću, poslije ću vam i pogledati šta ima. Znači, rađene su ploče za PC Engine, za PC Engine Duo, Neo Geo, Sega Mega CD, pa da, ako ste gledali i RMC-a, odradili su za njega Commodore PC-10 ploču koja je iskorištena da se jedan onako u dosta jadnom stanju Commodore PC-10 sredi i oživi. Pa, što kaže, onda smo krenuli i da radimo i na Team 011 replici. Ja sam najviše tu bio zadužen za konsultacije i za neke ideje i malo sam se bavio više sistemskim softverom. Tako da napravili smo, kao što rekoh, interfejs za Compact Flash kartice, pošto floppy kontroler je sve teže naći, pogotovo tip koji je korišten na Teamu 011. Taj čip je dosta teško naći, nema ga nešto ni na eBayu, a i na eBayu kad kupite jako je velika šansa da ćete dobiti kvaran čip. Tako da implementacija Compact Flasha je odrađena bukvalno na isti način kao što je odrađena i na raznim Z80 single board računarima. Tako da može da se vrlo lako koristi na računaru.
Ono šta je, da kažemo, od dodataka onoga što Tim 011 nije imao na samoj ploči, on nije imao mogućnost da ROM čip bude veći od 8 KB. Mi smo ovde ostavili mogućnost da ROM čip bude do 64 KB, ali realno iskoristivo u situaciji na ovakvom računaru jeste 32 KB maksimalnog. Sada, s obzirom da čitav trenutni ROM koji se nalazi na računaru, originalni ROM, zauzima možda nekih 300-400 bajtova, znači jako malo. Dodate su funkcije da se pojavi nešto na ekranu, umesto da bude samo crno i da ti ne znaš šta se dešava, da se barem pojavi na ekranu ispis čekam na floppy disketu ili dižem sistem ili memorija nije u redu. Znači, ni neka osnovna dijagnostika je dodato je sve i svašta i ja sam veliku većinu toga što sam uradio, okačio na GitHub sa komentarima izvornog koda, sa pokušajem da se nekako sačuva čitav sistem, kako je taj račun radio, jer jednostavno jako je malo dokumentacije i postojalo i otprilike sve što ima, to je sačuvano, ono što nema, toga nema i verovatno ga nikad ni neće biti. Naravno, znači, čitav projekat je objavljen na internetu, na GitHubu, github.com /boardfolk /Tim 011b. Ja ću podeliti link sada u chatu. Naravno, vi ste sve ovo sada videli, jel? Znači, ovde je kompletan repozitorijum gde se nalazi glavna ploča, gde se nalaze ove dodatne ploče, gde je opisano šta je tu urađeno, šta koja revizija ima i znači postoji podfolder sa extensions pločama gde su ove dodatne ploče. AY zvuk, IDE, to jest Compact Flash Interface i ploča za PS2 tastaturu. Ono što bi moglo da bude interesantno, bit će uskoro gotova jedna pločica koja će se montirati na ovaj ovde deo. Znači, neće se lemiti Max 232, ovi ovde kondenzatori i konektor DIN petopinski, već će se zalemiti ova tri headera i pločica sa PS2 konektorom na sebi će se nabosti ovde kao dodatak na ploču od gore i imat ćete konektor za standardnu PS2 tastaturu u formi, znači nećete morati da imate ovaj dodatni konverter. Sad postoji i malo manja verzija gde je samo mikrokontroler umesto Arduina, ali i dalje morate da imate Max 232, regulator, ne znam ja šta, tako da to će biti izbegnuto sa tom verzijom. Možda bude verzija 1.4 gde ćemo to integrisati ovde na ploču, ali o tom potom.
ono što sam hteo da kažem, takođe postoji link u onom repozitoriju na moj sa sistemskim softverom. Tu je dekompilirani i komentarisani kod BIOS-a i raznih rutina, novog terminala emulatora i dalje. Još uvijek nemam program, što bi se rekao, ono softver kojim bi se mogao snimiti, formatirati Compact Flash kartica i instalirati operativni sistem na nju. To će biti urađeno kad ja uspem da provalim kako to uopšte funkcioniše, jer apsolutno nisam ekspert za CP/M. Takođe, na mom blogu ja sam sastavio jedan spisak dokumenata, floppy disk imidža, romova i tako toga, ono što je, kako da kažem, što vam je neophodno da počnete. Biće ovo dodato, tu će biti dodato još imidž za Compact Flash karticu i tako to, samo da to malo sredim. A onaj ko ne zna o čemu ja sve ovde pričam, evo imate i jedan moj blog post na engleskom, pošto, pokušali smo malo da internacionalizujemo projekat i trebalo bi dodati sledeću, da kažemo, sledeću priču. Sada, onaj ko se bude odlučio da sastavlja Team 011, naravno, postoji interaktivni BOM, Bill of Materials, gde vidite tačno koje su komponente potrebne, koja gde ide, možete da ih čekirate da ste ih stavili, pa onda što bi se reklo, promeni boju ili tako nešto. Dobro, trenutno me malo zeza, ali dobro. I to je u principu to. Ja ću da krenem da sastavljam, ja se nadam večeras, ovu ploču. Snimat ću kako to sve ide, snimat ću proces i stavit ću video na YouTube i ovde na Facebook za one koji su možda zainteresovani za ploče. Pošto ploče su dosta velike, mislim da bi bilo bolje da napravimo neku grupnu narudžbu. Ko je zainteresovan, nek me cimne na Facebooku, u Balkan Retro Computing grupi, pa ćemo da vidimo koliko nas se skupi, što nas se više skupi, to mislim da će jeftinije da nas košta. I u planu je da to bude u stvari komplet sa Compact Flash pločom, komplet sa zvučnim interfejsom i komplet sa, pošto bit će uskoro gotovo, komplet sa tom novom pločicom koja će se ovde nabosti na glavnu ploču. Nažalost, za komponente morat ćete sami da se snalazite. Nije problem ni da se koriste HCT, umesto 7.4 LS da se koriste 7.4 HCT čipovi. Procesori još uvijek mogu da se nađu ispravni, hvala Bogu, ali bit će problem oko floppy kontrolera. Tako da najverovatnije će biti BIOS koji će da detektuje da li postoji floppy kontroler, ako ne postoji da jednostavno isključi mogućnost rada sa floppyjem i da prebaci kompletnu operaciju na Compact Flash. I to je otprilike to. Sad, da li, ako neko nešto ima, neka piše. Tu sam,
ako neko nešto hoće da me pita, imate još par minuta. Nadam se da su slika i ton bili ok. Mislim da je ton do duše malo lošiji. Ako treba, sredit ću. Preslušat ću zvuk kada se završi. Tako da, eto, to je to. Moram da vam kažem, da, čak i ova verzija ploče jeste funkcionisala, hvala Dene. Čak i ova verzija ploče jeste funkcionisala, ali recimo za video vam je bio potreban ovaj dodatak ovde. Dešavalo se, ja sam ovde morao da štelujem gomilu ovih otpornika i kondenzatora oko kristala da bi to proradilo i tako to. Memorije malo je osetljivo na sporije memorije, tako da morao sam da nađem neke koje su radile. Ove su 44.256 memorije, to su ove memorije kakve sam koristila u Amigama i one bi trebale da su dovoljno brze. Jan u Engleskoj je sastavio jedan Tim 011 na ovoj reviziji ploče i proradio iz prve. Tako da verujem da će i moj da proradi. U svakom slučaju javljam narednih dana kako napredujem, pa to je to. Pozdrav!